da se sigurno zadržao kod Ljubice i da će sve biti u redu. Ja obračunat ću se sa njim. Ma dobro, molim te, pa nemoj sad stvarno. Ako nešto, kao otac mogu da ga naučim, mogu da ga naučim redu. Ma dobro, ljudi, možda je zadremao kod Ljubice u stanu. A ti? Šta se ti mešaš ovo i pogledaj se na šta ličiš? Pa stvarno, malo ti sam ti kupila češalj od češljes. Dobro, samo kažem, možda će da dođe sada, evo, svaki čas. I ja samo kažem da nije u redu da kasnimo na slavu. A dobro, on će ti opet odgovoriti, opet ćete se posvađati i šta? Zakasnit će vam u slavu, eto, samo to kažem. A možda kakav je možda će da dođe samo direktno tamo? E sad čekajte, ovdje ima nešto interesantno što kaže sestra. U nekom trenutku me pozove njegova devojka, pita da li je kod kuće, ne može da ga dobije. Nešto me tu malo žasne, ali odmah sve odbacim, jer sam znala da ima još jednu devojku. Opa, kaži, šta je meni palo na pamet? Pa bar nije umro nevin. Da li je moguće da si ti ovo sad? Ja već i napadaš, ti si nismo rekla da misliš jutro. Što ti se? Saška. Dobro, ljudi, ajde da vidimo šta je. Pa da, majčinska intuicija. Dobro, a sestra? Ona verovatno pokušala da spreči da ga ne zateknu s ovom mamom. A da ipak mi skoprimo do Ljubice da ga pokupimo. Ma važi, važi su, sad ću da idem po gospodina da ga voziš. Sestra panično pokušava da ga dobije, da je ne zatekne u svojom malo, majka verovatno sve. Pazi, ona kaže da će verovatno sve biti kao inače. Svađa, pomirenje, povratak u normalu. Ja mislim da je nešto predosetila. Misliš da je morala da predoseti da nešto bude? Ja ne znam ako ne, ona hoće. Ma sigurno je predosetila, ali je ignorisala. Ma mi uopšte ne želimo da verujemo da će tako nešto nama da se desi. Evo ja, na primjer, meni uvek jedna pamet kaže jedno, a druga da nema šanse da se to mom detetu dogodi. Pa neka intuicija sigurno postoji, mada nije naučno dokazano. Ali šta, ako jedna majka oseti svoje dete, a druga ne oseti, šta, ova prva je bolja majka? Pa pazi, najviše tih komentara ispod vesti u ovom slučaju stoji govori. Pitajte njegovu majicu zašto se ubio. Pa ne ubije se dete od 17 godina, tek tako, ne cezurišite ovaj moment. Krivo što dete nije hrišćanski vaspitala, sunovrat porodice, morala, etike. Molim se Bogu da nas vrati tamo gde nam je mesto. Amin. Nedeljko, a... Lepo, Boga mi. Što roditelj zna unesrećiti svoje dete, to ne zna niko. Zlatata. Bolje da nisu ni pravili dete, ako ne umeju da ga vaspitaju. Aman, šta je s ovim malim? Da, možda nije unutra. Ajde, pozove ga. Ajde. Pa unutra je. Eto kako može da se održava zgrada. Popričeno je, nema dva meseca. Jeste videli u vas na vrata? Da, dobro, Ljubice. A mam, šta je s ovim malim? Možda nije unutra. Ajde, pozori ga. Govori! Ja ne znam,